živjela sam, da, otac mi bio graničar, doveo mi majku od bugarsku granicu, nije iz Bugarske nego Srpkinja, ali pri granicu, na samu granicu. I tako, i očuvala nas dvoje, rodila mene i brata. Ja sam imala 4 godine, brat mi imao 2 i ona umre, poboli se i umre. I tako, čuvani smo malte ne bednički. Ako se razumijemo šta je bednički. Una tera tu apsu. Nećemo. Ma slobodno priča, ne mogu što da obraćaš pažnju da li nešto Ne, briga me, ne sekiraj se. Nego... Hoću, ja sam počela odakle sam i gdje sam, a sad kako je drugo koje interesuje, ne znam. I kako ti je bilo kad si bila dete? Pa kako 4 godine sam živjela, 2 godine, pa mi se rodi, brat mi rodi, rodila mi majka brata. I onda brat na 2 godine, ja na 4, majka mi umre. I čuvani smo, bednički ti mogu kažem. Čuvali ni čiča i strinka, ono posle porastomo, pođemo u školu, ono se zaratova. I tako smo prošli. A za tebe malo nisam skovala. Šta? Kafu. Pa pila sam kafu, neću ja kafu. Pila sam kafu. I tako si ne, život bil jako gadan i težak. Pogotovo za nas, za meni, za mojega brata kad smo bili još. Pa ja sam 2 godine starija. Pa ajde u školu, pa tamo vamo, ono se zaratuva, jel da mi pričam tako? Mm-hmm. Ono se zaratuva, otac mi odili s jednu nogu na štulu, na štaku, jel se zarazumemo, jedna vijena ovako na štaku, a jedna prirodna. I odvedemo, odavno se bole, pelcuvale se deca, bole se, boginje se zvalo, da niti budu boginje. Uh-huh. Za u školu. Uh-huh. Ona odvede i kaže ovako. I došao učitelj i došao taj koji pelcuje decu i kaže, ma sad mene da ne gledaš u oči, ovoga da gledaš, ovo ti je sad roditelj. Šta te ona redi, šta ti kaže, šta te pouči, to da shvataš, a ne da shvataš ovam babu Milunku. Ha ho, ajdimo da pijemo. Ajde da pijemo, ona držala malo pijenje. Panicu. Neka babetina, strašna i golema, mala kapana, ono kućica samo što ne pritisne. Beda. I tako sam ja. Je to Milunka Džambas, tako mi rekli u selu? Milunka Džambase. Da vidiš kako ti... Ko mi rekli, bila sam juče u Dejanovci. Bili su Dejanovci? Aj sine, pa ko vi dosu Dejanovci? Pos malo ljudi, nema. I mene na terapiju, pa ne malo, nego samo su 4. Samo 4. Majka i sin i dole oni imam 2. Yeah. I ništa više, pusto pustinja. A mi smo, naša kuća bila baš iznad školu, vi ste prošli sigurno, odi desne strane ima nova škola. Yeah. Odmah taj kuća gore, iznad put, tu sam ja rođena, tu sam čuvana, odatle sam se udala. A sam otišla vamo na ovu drugu stranu, blizu gore do groblje. Manula sam dole reku što kaže vodu, nego sam ošla gore pri groblje. Možete vidjeli belu kuću na brdo, to je naša kuća. Danijela je bila. Bila se, bila se. E, tu je. Tu suprug ide u lov. Sigurno ima trava, uraslo je. Ne, on lelo to. On ide često pa pokosi pored. Očistio pa na... Dobro, ne... Selo je selo, Dejanovci čuveno, bedno selo. E pa to, odakle... Ali on se održava... Pa otišla sam za supruga, sam se ženila za momka, ni on nema majku. Ni ja ni ne, ja imam oca, ali je s jednu nogu. A otac, a on ima oca, on se samo ženi. Umrela mu majka i njemu, na mojega pokojnika muža. I on se sve krženi, dovede jednu, ona posjedi nekoliko, pa se otide, pa dovede drugu, pa treću, pa posle ne ide stan tu i dovede u grad. Takav život, da ti kažem, bednički, nije ti kažem.
Ne umem ni da vikao pričam. Tako sam vaspitana i glupava, a sad sam još pozačaurena nego kad sam bila u Dejanovci. Ma baba bila jako pametna, nego sad malo... A kako godin... bilo kad se zaratilo? Jako, jako strašno. Ja. Rat je bilo, nema uđa, ja sam bila onda bodjak, kad je počeo rat. I idem u školu, a rekla sam mi, da mi je moj otac rekao ovako. Slušajte, ja se zovem Milinka, ime mi je Milinka, Milkić mi je prezime očevo. Kaže, kad ne dam u školu, te tog da gledaš u oči, taj ti od sad bude roditelj, a mene samo možeš da imaš. E, pošto nema jednu nogu, jedna noga tog deka je jedna drvena, a jedna prava. Mi smo ja i brat, ja, on dve godine mlađe od mene. Evo mu kuća. I onda tako smo se mi tu mučili kao Isus i Hristos i idemo u školu. Ono, dva dana idemo u Dejanovcu školu, učitelj, ono se zaraduva. Kopamo šanci deca na cik-cak kod staru školu, sad srušena ta škola, sad nova ima tamo. I danas ima da ideš sutra, nema, poslužitelj tamo kuva pasulj, izmeša i luk, i krompir, i pasulj, i sve natura u lonac i zaprži ga s kvojima, kad ima mazakot, nema mazakot, no bude za itinak. Baš ti pričam kao što jeste, a i govarat mi tako, tako prije, baš ti pričam tako. I oni samo, a moj tata kaže pokojan, ne smeš da pobegneš iz školu nikako, majne dobila tam tu porcijicu koliko ti da u skašiku, u tanjirak. Ono kakav tanjir, ono tako čašće bile. Tako su djeca odigrali loptu, takve čašće kao što smo mi jeli u taj. I tako dan za dan, noć za noć, pa se napravi nekako škola, škola, škola. U školu su se menjali učitelji. I, ali mene tata ne daje nikako, otac nikako da manem školu. A svi kažu, idi si niko čoveka da ti dade pare da si kupiš opanci, kakvi opanci. Ono opanci od svinjsku kožu. Da mi osjećao svinjsku suvu kožu da napravim opanci. Da napravim cipele, sagašno. Da napravim opanci. Aj, sine, jel bi neobičan moj govor? Da, ja bi ne lažem govor. Ništa, neću da je, ništa zalažem, jel da, jer jako sam bila bedna. Ja i moj brat, jako smo bili bedni. Ba šta sa kad, rat, lep nema, sve. A moja majka imala tri valjda dukata na gušu, donela se još od majku njojnu porod Dimitrovgrad. I oni, imala sam čiću, to je na mojega oca brat. Do ima tija tri dukatića, koliko imala. Oni nosa deka izvana da teruju žut kukuruz pa kupe. Pa smelju, pa ni pre, kad kačamak, kad levac, kad kakvoj mlava koji je tam ne znala, kao sam moje detešno neće. Da se sumne, što reka, te u Simitu, zvana Simita. E, znate što je Simita? To je sine lep kupen. Aha. Što sad jedemo svaki dan, a tad bilo Simita. I tako smo mi jako život bili jako nam težak, i meni i bratu, o mene pričam. Ali tata moj nije mi dao, naš otac, da manemo školu, nikako on je dve godine mlađi od mene. I idemo dva dana u školu, treći dan kod idemo, učitelju nema. Zaratovalo se. Na jedno brzo, jeste bili u Dejanovci? Bila je Danijela. Ja sam bila. Ti si bila. Na one strane, kad uđeš na Dejanovci, s one strane su tamo Bugari. Gore na istok, to su Drašini. Ovamo dođe na jug, na sever, to su Ljotićevci nekakvi. Od Gradište na gore, nekakva poljska straža. A ne smeš da mrneš nigdje, a mi, jak znaš, koje je cepeno, cuknica, cepeno,
drpavo, štrokavo, po Bogu koji sad što su. Možda neko malo, sad sam gospa. Sine šali, sad sam gospa, sad sam u novu bluzu. Stepeno, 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 pa nema ništa. Nima gdje da kupi, nima koje da kupi. Iako je bedan bio život. Nas, na meni, na mojega brata, stvarno. I onda, kad oni steru stoku na pašu, na teru jutro, ne sme da ide da ga, čovjek da se da tera govedu u lovi, pomoštko. I spašu u štalu, nego mene praću. Ja stepeno, stepeno, pa sadrna, ako me razumete, zapreškata ovak, mi smo ga zvali zaprega odavno, sa suknja, da mi bi govor. I otidemo pa doteramo ono straža. Na jedan put stoji Dražinac, na drugu stranu se Poljska straža, na treću partizan, doteraš govedu iz polje. Ja, jako je bilo stvarno istorijska. Samo ko to ume da ispriča, ja sam toj dete bila, pa nešto i znam, a nešto i ne znam, ali hvala dete. I takav mi je sine život bil, takav mi je bil na celo selo. I te drugo koje... O, ali nisi rekla da ste samo nekoliko bili u školu, a mnogo njih nije išlo u školu zbog čega. Jel može to da ispriča? Može, mi smo bili smo 18 devojčice za u školu i ne znam koliko su bili muškarca, ne znam, baš oni manje bili u nas. Ali niko i neće da upišu, nego dovede otac na ti tebe koji tamo upisuju u školu. Ovca na poklon, nemoj da upisuješ u školu. Mi smo bile 12 devojčice, jedno godište, samo smo išle najbedne. Ja i još jedna isto moja rođaka i jedna i mala oca i majka. Mi smo gdje bile siročeta. I tri muškarca, šestina smo bili u prvi razred. A koliko ste trebali da budete? Pa bili smo negde 12 ili, ne, 22 ili 18, tako nekako. Pa i zabarila sam, ali ne znam, u rati zginuše. Mnogo su, ne znam gdje su i napričali. Znam i ja, ali to je, možda ne, to je baš. I tako smo prošli, koji ide u školu, koji ne, koji ide, koji ne. Dva dana idemo u Dejanovci, treći dan, mi smo šest u jedan razred. Tri muškarca, tri djevojčice. U drugi razred, to u prvi, po drugi, ne znaš kako je. Najviše djaci bili 14 djaka. I onda otidemo u školu, učitelj nema. Idemo dva, tri dana i nema učitelj. Otera. Otišao, odveli ga negdje. Ajde, gdje ćete, kako je, idemo u Gradište, dole drugo selo. Iz Gradište ste išli u Dejanovci, to je Gradište dole dvano. Znate, već sam da ste bile. Ajde da se poslušte, može ovdje da ne smete. Može. Ovaj... Malo niste trebali. I onda idemo u Gradište u školu i u Gradište pet šestinu djaka, pet šest, mi smo skorti četiri iz Dejanovci, u školu idemo dva dana, tri. Kad otidemo, ali ono sad skola se ide jako časa, ono to ono pješki ide šljap, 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 ovo pančurine od svinsku kožu, napravljene sa kanapi, nema opanak, nema marama, nema... Večerom potapaš, protrljaš, nema, sa punaka nema ništa. Hajde jutro u školu, mi tri devojčice i tri muškarca. A to smo kao rođaci, što smo bili u školu. I idemo u Gradište, isto tri, četiri dana u školu. I nema, treći dan, četvrti, nema učitelj. Vraćate se deca kući, nema učitelj. Noć u teran, terali ga. Dražili su, Poljska straža li je, Bugari li su, koji zna kakvi su, mnogo stranke bile. Ja ne znam da kažem, ni jednu stranku, taj i taj bila. Ali da su terani, terani su.
Evo ima ovdje jedan bata Steva, on je sad malo izlapeo. To je teran, on bila armonikaš. Njeg su najviše terali i jurili. Dražini dođu teran, partizani dođu, polska straža dođe teran. Ovi ja mnogo numujem da vi kažem iz obaraljala su. Idemo 2-3 dana u gradište, dole u školu, kad ste već bili kroz gradište. E, nema, otidemo u školu, nema učitelj, ni u gradište, terali ga. Mi okrenemo posle, pa idemo u selo Pričevac. Jeste bili u selo Pričevac, niste? Nisam bila, ali... Prošli smo na raskrsnicu. To je kad se prođe gradište, pa posle ide ovamo Dejanovac, ovamo Pričevac. Pričevac, da, desno, ali pa pravo Dejanovac, a ovamo je Aldinac. Onda znate, već gradište je malo selo, ali raskrsnica, mislim, tu i tako. I tako, otidemo u gradištu školu, nema škola, nema učitelja tera. Ajde, sutra dan u Bričovci. Jo, ono, rovine, kako da vi kažem, vododerine, rovine, ono, put nigde nema. Ono, šiba, kako da vam kažem, žbunje. Prođeš kude si gol i bos. Tu gde si se zakačio na trmaci, procepili vrešticu, tu nema ništa. Bilo je jako strašan život. Pogotovo na nas, moji i na mojega brata, što mi nismo imali roditelji, zakat baš ta majka nema. To je bilo jako veliko zlo. I posle, ajde i u Bričovci. Idemo treći noć u Bričovci. Po čemu odimo u Aldinac? Jeste bili u Aldinac, selo Aldinac? Nismo. Niste bili. On je do granicu tamo. To je ono daleko. Od naše selo daleko. Ideš preko brdo, pa spadneš u dolinu, pa brdo, pa. Tu smo najviše išli, ima mjesec dana u Aldinac. Tam malo vojsko ima, kasarine i malo. A koji si razred bila onda? Onda sam bila u četvrti. Onda već bilo kraj? Kraj. Treći, četvrti, tako si je bilo. Znam istorije, te knjige, te žive su negdje, koji znam gdje su. I tako, takav mi je život bio. Drugo, ne znam da li kažem. Hrana je bila seljačka. Skuvaš ga, posoliš ga. To je kuvao i za decu, to je kuvao i za roditelji. Pa kućuo svinju, on što kaže babe, što kaže babe, oblažiše se. Dobili mazak, poblažili za rad, nima gdje da kupiš, nima kvo da prodadeš. Beda. Za nas bila najbeda, pošto nemamo roditelji. Takav život bil kod nas, kod mene, kod mojega brata. Ne idu kod selo, imali još pobedali što da radimo. Ali hvala Bogu, ima nekoliko čoveka su i ubili. Eto, na toga Stevu, to smo mi baš braći od komšije, koliko su nije preko puta. On bil na kostilu, naš gođer ga najdu, povio. Kako se zoveše? Ovo je poljska straža, Dražini. Ubili ga, sredli ga na put, sedli, popušili cigare i ubili ga gotovo. Nema više to Draževa. Stravota je bila. Mnogo je strašno. Ko za nas djecu bilo jako strašno, a i bedno, a i gladno. Sve bilo. Nema leba. Pa ako ima baš tu mater, on se snađe. Ide sa cedilo, kažemo cedilo. Torba. Ide ovdje pa nađe nekde kukuru, smaža što nađe. Takvi smo mi djački dani proveli s idem. Jako loše. Posle... A kad si završila školu, šta bilo poslije? Mogu ja da je pitam? Možda pitaš. Kad je se završila škola, pošli smo u Knjaževac, nema kroz selo nigde stražar. Kažu, u selo kad mineš, da su živi Rusi stopiraše ovu stražu na sela. Ima čovjek, nalezneš u selo. Izlezneš u nos, vojnik, drži pušku, nije vojniku se jašće drejali, drži pušku.
Ja se živi kada. Dođeš u Knjaževac. Na svako raskrsje svira Nika, oslobodjeno. Živjela Rusija, živjela Rusija. A koji zna, ja ne, sam dete. Dokle znam koji ju oslobodili. Da li je Rus, da li je Amerikanac, da su oni pobednici bili partizani tako u toj vreme vladaše. Ne umem da bi ni ja, kaže. Ono, dete, ono, nešto dobro i zapamti, a nešto ne može ni da zna. Kaže, takav nam je život bil, drugo ne znam da kaže. A da je beda bila, bila je beda golema. Preživjeli smo na samo krompir bez konku hleba. Takav smo mi život prošli. Pa slobodno pričaj, nemoj da se ustručavaš. Pa nisam, ja sam ispričala sve onoj koje sam ispatila i izmučila. Koje god mine... Dobro, a kad ti otac umro, gde si onda bila? Koliko godine si imala? I pa bi bila, sam u 43. u školu. 12 godine, 12. A kad mi majka umrela, ja sam imala 4 godine. Dobro, i kad umro otac, ko vas čuvao? Pa koji ni čuvao, pa čiča ni čuvao, baba imao, na oca majka. I eto tako. I koliko ste bili člana u kuću? Pa ko smo bili ja i brat i taj baba. A ona da, ostala kod vas, ne kod strica? Pa to je na oca mi majka. Kod vas, vas, ona vas čuvao? Pa ona. Pa ona ni čuvao, posle kad umrela mi kuću gde je vidio. Ne, a otide taj brat. Uce niše ga tam neko deta čuva ovce, nam po vinu, po onoj, ja idem po nadnicu, ženjem bajagi, dete kao dete, radili smo kovo sivanje. Idemo po drva, nosimo, vlačimo, nema opanak, nema... A ko spremao hranu? A misli da su krčali ovak lonci? Misli, ona misli, spreman ovakav, sad ne nemam deka da se ne povalim. Logo bar pet lonca ima na špored. Za jedan dan. Pa stvarno. Pa kvo uzneš pre, omesi tam taj strinka što nije bila, dar veše baba ta živa. Omesi takvu muznicu koja se prati pa na tapče, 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 pa trepulju. Ne znam da znate šta je trepulja, se peče ono zemljeno što napališ na ovaj. Pa onda ga turi, te pute psiće, bakreni te psići će bili, pa poklopi vršnjak isto. Imam ja ovde kaj to je vršnjak i to je. Gde denu su trepulju? Pa ne znam. To su doneli ovde, to su slikovali ovde kaj to je. Kad smo doneli isalo, upo smo pekli lep. Dobro, a kad ste bili kod strica, pa ko mi stric nije odvojio kad smo bili u školu, kad sam ja izašla iz školu, stric odvojio od... vas da budete sami ti sami sa tu i babu. Babu. A kad baba umrla? Pa kad baba umrla, ona je u cenje načuva nam u vinu ovce. A ti si sama? A ja sam sama pored Jelicu. Jel sam ti pričala kako me Jelica vadi. Bratija, mislim, u komšilak. Dobro. Pa ona lepa devojka i sve. I ona je bedna kuća i nema. Kuća podeljena, onda ona na jednu stranu, a stric sa porodicom na drugu stranu. I onda ona njih slušala najverovatnije. I onda znam, idem kod... Idem pre... Koji isto, to je stara, stare braća bili. To je treći pojas, kako se to kaže kod nas, ne znam. Deda... Pa tata, deda, pa pradeda i tata, to je takva familija, tri kuće na red bile. I onda ta Jelica nije čuvala. Kako može? To je treći poje se kaže. Ona mi, ona pere, ona bije, ona i vaške smo imali. Nema šala. Pa ona kupi sapun, pa ili pušti pepel u vodu, pa odsedi, pa ni ispere. A kad ja, kosa je velike, ubije me, ubije, ubije, da mora da... Ili da me omije da idem u školu ko što vredi,
4 godine sam bila sam školu, toliko se tako išlo. I, ili da me omije i da mi operam, da je što predali sane, tam ili pored, špored kube, odavno kube bilo. Znate li poje kube? I ona to i šuši, i što ono redi, i oni prnose. I onaka ga čisti zbog učitelja. Dobro, njoj se sviđao učitelj, pa ti da budeš čista zbog učitelja. I mala dobro dušu, mala dušu, dobro, nema šta da kažeš. To je i posle je ubiše baš tu bajaki partizan, baš tamo i poštar na tu Jelicu. Mm-hmm. Brat je još je 96 godine ima taj brat. Što je to poterano, što je to pojureno. On bila runikaš, momak, lep. A on bilo beda nima, lep nima. Dobro, i kad se ovaj brat oženio, u koliko godine se oženio brat? Pa u 15. Pustili mi kone polako, mm-hmm. neka priča. Ovaj, u 15. Sluga bilo vinu čuvala na movce. Mm-hmm. I posle, ono, rate, vojke stare, mm-hmm. imao po 26 godine. Već oni ga zešao, vojde te bedno, da ga mi uznemo. Ono će da radi, će vidite kaj je bilo. Zešao ga, tu u komšilak nedaleko. I oni su bedni bili tije ljudje gdje je otišla, ali bil tasta služitelj u školu. Kako se to kaže, služitelj. Mm-hmm. I on posle otide u školu, u rudarsku školu. Otide u prvo da u rudnik, pa onda u rudarsku školu, pa tam se upoznao sa stečim, sa ljudi. I oni ga upute u rudarsku školu, tu Knjaževac je bil 4 godine. I onda pa se, mi se porastamo, napravimo po 15 godine već. Već te ne možete rekne, idi ukradni on deke, već znaš da ne smeš da ukradneš, normalno. I takav nam je život bil. A meni je otac rekao kada umre, on je umre, ja sam bila u 4. razredu školu, da ti nije prosto da se oženiš pre Nešu. On se zove Neja, ime mu je Neja na mojega brata. Mm-hmm. Da ga maneš da vedu u vašće i da pati glad. Ti ćeš mu pečeš krompir, tak smo najviše krompir upotrebljavali, pošto nemamo ni. Ti ćeš mu pećeš krompir, on će da ide i to pereš i ćeš da prvo da oženiš brata, pa onda ti da se oženiš. A ako ćeš da bude stara devojka, tep će svaki da uzme, tako mi je ja otac pričala, on sviđa ti rekla da štake. E, jedan gazda će te uzme, ima golemo imanje, a ti si dobar radnik da mu radiš. A siroma će te uzme što nemaš ništa da odneseš, gola si to vaga. I imate svaki uzme. Tako je i bilo. I posle se mi malo pozokrenulo, malo se prosvestimo, pa porazumamo. Pomujemo da se sjedi posnajem, pa se primi. I takav nam je život bil. I kad se to stalo, živozani. Eto, taj Steva. Ja sam navikala bata Steva i bata i tako ide. On je bio sluga, a bila harmonikaš, znao da svira harmoniku. Koji god dođe, svaki mora da dođe da svira sela. A mi smo dole u kraj sela. Ako ste bili u Dejanovci, gde je Ruševina, treća kuća Ruševine, to je bilo škola, opština. Jeste bili u Dejanovci? Ja sam bilo tamo. Ja sam bilo. Prva kuća, pa druga, pa onda kad pođeš na uzbrnicu, tu je bila prodavnica i opština. A kad iskočiš gore na poravno, to je to zidali, iznad puta bila škola, a pod puta bila kafana. I to je bilo bogat lak Dejanosti, sinko. Bogat lak, tu se sabirali ljudi. I tako nam je život bilo drugo, ne znam da može. Pa posle kad se primiri, pa otiraše sve. Mislim, eto i brata toga Čiču i sve, to je odoš u partizani, sve u vojsku, sve ono. Pa kad se primiri posle, lele, kakav je, posle,
Stvarno smo bili i goli i gladni se. Kakav je onoj post ljudi bili koliko se izmeniše. Gdje god pođeš od Gradišta, nema vozilo nikako, samo pešaka. I to je opanci od pinju, od kožu. Pođeš u Gradište i Granka kod Bunar, cepi se u Sokolovicu, ali ono sad gore proseče nov put, tak bilo dole proselo. Ima Češmica voda. Narod, sve iscepen i prljav, i od svinsku kožu opanci i sve to je bilo mučeno, nadimučeno, ali narod vesel pa ide slobodno. Pa kad smo došli, ja sam prvi put došla u Knjaževac, kada se primirilo se lele na svak od most, svili harmonika. Dole kod Raskrsije, gdje se sjela za nazvanu stanicu, sviri harmonika, sviri klanetar nekakav. Ovam kod rognu kuću, pa tu je vašar. To se navatalo kolo, to se navatali ciganje, to se navatali Srbi. Ne znaš ko je koga ljubi, ko je koga zagrli i samo u kolo. Ono je bilo radost i od gladi i od gola. Ono je bilo strašno život. To je moja ocena. Detinska bila. I onda posle sam stada i druga priča, kad se nema, ideš, ne sriteš nikoga, pođeš na jedan potok, treba si dražit. To je Poljska straša. I na gore Bugari. Na ovoj strani, kako se zvaše. To je bilo jako strašno, ne smiješ da se pojaviš. Na teru govedu, volovi u pašu. Ona koli važa po noj. I ne smuzi da idu i do teru. Nego me na obuču mene, siroće koji ga šiša. Ima je scepeno, suknjice i kruko je scepena do toliko do cepe. Greščica, sve to bilo, da bi kažem, konoplje, prteno. Znate šta je prteno, konoplje? To me mjesto Aršavi, mjesto, to sam mjesto koja se pravila. Navuču me i tu ideš. Samo me, ja sam bila za... To je ti hoću, kažem, za u selo, za u naš kraj gdje sam ja živjela. A gornji kraj si drugo, gdje sam se ženila. Po bogati imali, male materije, baš te ili pa... Znaš kako je stara žena. A ja ne sam imala. Ne znam, matica, kada šta, mati nema. Ja i moj Nejašek, ne ja moje pravo ime, bili smo beda. Sve sam joj pričala. Ona imala tri dukata, mater si donela od skoli Dimitrovgrad, baš tam i bio gradičara, bil prilično lep čovjek. A oni isprodala ovdje kaj povaroš, negdje za žut kukuruz izbana, da ne umremo gladni. I na primom posto godine, sad, kako da bi objasnili? Gledaj kakve smo muke preneli i pretrpeli, a hvala Bogu ne smo ni bolje odevali. I sve se to prenese i posto se i ženimo, pa se pozadobimo, pa krivo levo na tam na van, pa na primom kućice. I eto živi se dožive, to imam paravnuk. Neki živi se? Imam djaka. Paravnuk, ovo mi je unuka. I tako. Ali jako nije težak život, bil jako strašan. Jako strašan život. A kako bilo kad se završio rat? Pa kako je... Bilo je kad bile zadruge, počele da se prave domovi i to. E, posle, to je posle bilo neka priča druga, a to je priča za istoriju baš. E, za istoriju. Kad manuše da ima, mislim, ljotik, Dražen ili, na primjer, Draškac, ne ljotik, kad se to oslobodi, pa se prošutiš, Tita pobedio, to je narod, pesme, gol jadan, scepen, bedan, sve to je peva, gde od Dejanovci kad pojdeš peški, to knjaže da svako selo ima i granka i pesmu, u svako selo. Pa kad se posle okrenu da se radi,
Pa kad počeše da rade ljudi, pa jedan radost, pa im niko ne oduzima ništa, pa im niko ne tera noću. Dođe večerom i zazoveti s kuću i oterate kuću, ne gdje te tere i kako te šta rade. Eto, taj bata Steva gore na smrtnu manuli da govori i sve. On je jadan mučen kao Isus Hristos, baš što su mu ubili draži. I eto, tako sad, koja je vojska bila, nisu partizani. I ne znam, posle se to nekako tu okrenu, kad posle posmiriše, pa povlada, posle dobro. Posle se možeš vidjeti gdje odješ, imaš, pa počeše pomalo da davaju pa petiti, kako se ono kaže, za hranu, tako što ovo dobivo i ja, živano i ja. Dobra, pomoć. Pomoć, kao pomoć. Crveni krst. Kao crveni krst, pomoć. Tako su dodeljivali na svakome. Po jedno kilo, dve, pa suvi, pa brašno, po dve, tri kila, pa svaki domaćinstvo dobije. To je jako, jako bedno. A dobivali su svi, gore u naše salone, svi bili, sve bedno. Pa počeše ljudje da čuvaju govedu. Govedu, to se kaže, volovi. A mi se kažu govede. Pa ovce, pa koze, pa kad se okrene u narod, cepe, prljav, drpav, ali slobodno ide. I tera govedu na pašu, tera ovce na pašu, tera ore, kako ume, tam šta ja znam, kopa, sadi. Druga pesma. I tako se to malo porami. I sad posle, to gdje Tita valjda na vlast. Gdje god pogledaš, Tita, pesme, kroz u saloli, na salona svako ćoše pesma. U gradište pođeš pesma. Sokolovica pesma, druže, Tito, mi ti se kunemo. Da, sa tvoga puta ne skrenemo. To je sve ono pričam koje sam doživjela. U grad kad dođeš, svaku raskrsničku kolo, harmonikaš rastegnu na harmoničku volku. Frge. Igraju, živeo Tita, pa tako, pa kad se posla poraviše, sine, pa ima tvoj da kupiš. Pa nema, zemljeni granci smo jeli, ne znam kako, šerpe se. Sak šerpe, tak bilo grne se zvalo. Imam ja gore, još čuvam jedno. I čuvam i imam i trepnju što se peče, lebi što zemljeno prili ljudi u korita. Tam. I na to je se peklo, nema špore, nema ništa. Jau, kakav je sine život bio. I ja na pristup. Beda. Pa kad se primiri, pa vašar, Sveti Lijev Knjaževac. Hajde, idu na vašar. Ja tu idem, Milomed, idem parovem, pa se cepi. Ne kažem, plaćem, nego rovem. A oni, ajde ne rovedete, evo, pustite ga nek ide sa Sjelicu i sa Dinu, sa, mislim, s komši. Neka vidi taj Knjaževac gde je. No, pa ima tvoj da vidiš. Ali nemam ni jedan dinarčak, dinar je onak tako, radele pare 25 parge, pa pola dinara, pa ali. I čuvala sam ja negdje, ali nema ih, ne znam gdje su. Ima valjda 25 parka i 50 pare, to je pola dinara. I onda još 50 dinara. Znate vi to, te pare? Ne znate. Ne pamtim. Ja? Ne pamtim. Pa ne znam. Pa ne znam se gdje to jedno ste ne vidjeli, niću da vidite, to više nema, to je. Sad igra druga para, druga uloga, druga gleda. Sad na televizor kad pogledaš ono i bank, pogledaš ono je kakav je život, od kako se sve. I tako je, bedan je bio život, pogotovo mi koji ne smo imali ići roditelji. A koji su imali roditelji, oni se snalazili. Oni si kuvali na djecu i krompir, buvaju se u raž, pa smotku buvaju, snopa smelju, tamo ima vodenice pored reke, ono je starinsko, pa se snalazili. A koji ne imao, to je to.
samo smrt. Mi smo jeli samo krompir. Bez sad nema leva. Ja i moj brat i... Pa, za nas pričam dva. Naš do života. A selo zavisi koji kako. I kad ste došli na Vašar, na Sveti Iliju Knjaževac, kako je bilo? Jo, sine, kad smo došli, da sam došla na Vašar, ja sam ponela u torbu u krišku leba, to je leba raž, od raž. To je lep, ovo je bilo crnko, to tam što ću upalila na taj svjetlo. I divlje kruške, divljaške kruške, iskla sam. Ali hoću da idem da vidim Vašar i Boga. Da vidi Knjaževac bre. I tako je to prošlo, i torbu lebi. Došao mi brat iz Pirota Čiču, bio vojnik. Uuu, zdravo, zdravo, mi smo četiri. Skopčila. Ta jelica što je me mnogo bila, bila je me kao mačova. A sestre oči Čevis dođe. E me sad razumiš? Razumim te, ona te čuvala. Ona me čuvala, ona me mila, ona me prala, ona u Vatipu ubiju. Ti kažem, mora da me očeša, a ko se do ne. Lepo. A poslije osnovu da ide, pa mi osjećaj, kad sam ženi cizan, kad osjećaj četiri mara, me mi dade sa pletenice. Jao, sine, kad nemaš nikoga. I pametnoga, i postaroga, i promućnjoga, koji malo promućuran, kako mogu da kažem mojinski. Onda si načisto beda. Načista beda. To vidiš tu, ukradne stočiš, a ono tako dete koje nema nikoga, nigde ono opasno. Eto, taj moj brat, on je postao nadzornik bil u rudnik i penziji, sad u penziji. 40.000 ima penziju, ali tako je ono i ženili djetu i sve je ovo starsko, ja, dve godine mlađe od mene. To je bilo strahota, strahota Božja. I idem na Vašar, nemam dinar, nemam ništa, ako samo da vidim boje Vašaru. Sa stujelicu, sa još devojke lepe, pa se one imale od materinstvo, dreščice. Da ti kažem, modelce, dreščice, suknjice, šarene, pa bluzice, pa snimava. A mene očešljala, splela mi pletenice, dve vavne iz leđa i opasala mi starinsku kicelju, ona me obavila. Znaš šta je kicelja? Mi smo to si zavila prljača, evo, samo tkano nije ovako. Evo, ovako pašu, pa se prevrži, da me vodi, da vidim jako je Vaša. Tako mi je brat prošao, tako se, a sad, sad imam sve, ali da smo mučeni, bili mučeni, da smo patežni, patežni. I jako smo se mučili ko Isus, ja sad hvala Bogu, samo doće pogleda da je zdravi. Oženila sam se isto za siroče, isto mi uždu, ne ima majku. Otak smo se ženili. Bože, dovede jednu ženu, ona pobegne, dovede drugu, ona pobegne. Tri put četiri se ženi. I tako se smačio tu. Kad se ženi, ja da posle dobide te. Ono, dobi prvo sve krvata, pa ja. Ene, ovo mi je čerka. Ova slika na zidu. Aha, aha. To mi je čerka. Zvana Mica. Uze mi ju Bog. Nemam. Kad nemam sreću, nemam i nemam. Niko ti ne može namijeti sreću, na zorka ti u Bog ne daje. Ja ga očuvano nekako, a i otišla sam išli za muža siroče. Nema, majko ni on, a ne imal braću rođenu, nego postav mačevu. Drugu majku dobila brata. I tako. Takav mi je život bilo. Ispričavi. A kako se se oženila? Jesi ga ti birala ili te dali? Ja, za kako sam se oženila. Kako sam se oženila. Ti je ljudi kraj, kad ste bili u Dejanoci i kad ideš, nalezneš u selo, pa ima tu zidine. Tu uz brdo to na gore. Te, oni imaju njivice lepe po brdo, pa se ražalo žito. Pa imali lep, imali
Umelo se na vodenice, na vodu, kao sad, ono sad. Sad njema kvoda pričam, sad znate sve. I sine, ono siročeo, ti siročeo, oni imaju gide, imaju ti ima snagu. Prvo si mi je baš šta još rekao, ko djaka, tep će svaki da uzme. Siromače te uzde što nemaš ništa. Imaš da ti ideš ovako, što je na tebe. A gazda će te uzme da mu radiš goleme njive. Baš tako je bilo. Ali ovi je se javili ljudi. No, se oženi svekar. On dobil dete. I ja, to za toga mojega čoveka. Zelina, pa dobimo i mi dete. I evo, uzmi ga Bog. I nemam sreću i nema. A ostalo mi potomstvo ima sina, unuka ima. Ovo mi je unuka za... A sad imam para unuka zlato. Ne dete, nego zlato. Još spao. Zlato. Babino zlato, ono mi još spao. I onda kaže, hvala ti Bože kad si mi dao malo potomstvo da se nekako živi. Imali smo mi vdekaj jednog čoveka, gore iznad put, došao, kalemuval vinograd i lozu. Uh-huh. I došao, bilo bedo nad i bene. I doselio se i trgovišćanin, more počeše, dni po dni. A ono, ovoj, gde je bila išla reka, ovo je sve bilo narojena pustinja, kao pustinja. I kad idemo u grad, mi ovdje pređemo preko Timok. To je tu dunjaci, trnjaci, samo pogledamo, samo se natrtili. Neki čovjek uzme kad za vreme rata to bilo. Kad to ovladali i Dražini, i Ljoti djeci, i Nedi djeci. Numem da ti sve kažem, bila sam dete. I, hajde šta ćemo, kako ćemo, mjore. More bežu, pa taj moj brat u žurni kod ide u oženice za devojku, stara 7 godina njega osam. Uzeše ga. Beda. Da radi. Tako je bilo. Evo bi dan dana živio sa penzioner, ima 40.000 penzi u radelu rudni. Ide u rudarsku školu. Sve, ali muškarac je muškarac. Muško dete drug še zbe. A ne, ideš tamo u školu da te provociraju, da te izazivaju, znaš, ko ti je bilo seljak, nepismenost. Tako, ele, 4 godine sam završila školu, znam da se potpišem za uapsu. Za toga što je kalemio, ste pričali ovde. Da. Kako je bilo pustinja ovde, ništa. Bilo pustinja. Bilo ovo, bilo sve krmenjak na diput. A taj čovjek da sam beden, pa se kao lemuvalo lozje, evo, i vinova loza. I naprijed kućicu, malo po malo, i čovjek se zaokrene, postade malo, mnogo više bogatiji, ne mi u Dejanovci gore što čuvamo neko posi, pa dva, tri vola ili gde kraj. I onda, hajde, čerimo po njega. I tako je naprijemo, i sve se zaselimo u Dejanovci, nema kućicu. Mora život, ne umem ni da vi pričam. Ali pamtite koje je to godine bilo? Koliko vam bilo godine kad ste došli još? Jer kad smo prili kuću ovdje, kad smo se selili... Ovdje kad ste prili kuću. Čekaj da se malo prosvesti. Mica mi je bila u 10 godine. Tamo, ona je. U Morni me lelo. 60. Je li tako? Da. Mica mi je bila na djece u školu četvrti razred u Dejanovci. I tad smo kupili ovdje kaj toj pustinu rovine, trnje grmanje. I prvo kupili ovdje jedan što je radilo rudnik kao djak. I onamo preko put gdje ste bili kod ovu učiteljicu, njihov svekar. Oni došli, to je bilo ruga, to je bilo... Ne razumite kad kažem ruga? Zajebancija neka, budale, hurovinu kupili, ovo ono. More, oni se povotresoše, pa upisaše djecu u škole, pa se more,
Što su najbili ljudi prosti i onoj, ispadu se najpametniji. I jedan, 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 jedan. Dejanuć je to. Ovo je celo selo Dejanuć. A vam ima dve, tri kuće, Ljušticu, gore, kamno. Levo. A ste, jel imate, jel ostala gore kuća, jeste? Imam kuću, imam unuka. Gde je Srđan? Bela kuća, ako ste videli na... Na brdo to je. Uh-huh. Da, desno ovako, s leve strane. Visoko skroz. Uh-huh. Uh-huh. E, to je kuća na tome mojega unuka nasledstva. Tvoja, to je tvoja kuća, babo. Tu sam se ja oženila. I tu smo posle... Ovaj zimuska mraz je, to je sve srušio. Ono bilo, nije bilo baš tako gadno, jako gadno. Sad nema ni putevi, ali... Pa, teru u bunduže. Taj moj unuk. On gore ne zna ništa, ni od imanje, ni od ništa, to nije poraslo, nije ovo je raso gore, nije se rodilo gore, nije kuću smo manuli. Kad on porazna, pa kad malo progleda što kažu babe, kao što sam ja zalupala baba nepismena, progleda more, moši se živi gore. Okrenuo dete, imali su. Znate, plemnja, šta je? Što se čuva sa sto kurana? Seno, slama, to se zvalo plemnja. Ajde, to je posle poruši sve. Kuću država možda da bi odvede, da vidite. Kuća starinska jeste starinska. Ali čuva čisto, uređena, lovci kad otidu, kreveti, pet u so, jedna soba, no, bila je četiri odelenja, ali podeljeno se s brata toga, na mojega muža brata. Do devet pojeta. Nisam išla pet godina. Kad smo prošlu godinu otišli, ja, Lela, odvezeni Srđan, taj njen muž, moj unuk, ono kreveti namješteni, ono asta, ono stolnjak. Ono si bilo i tak namješteno i popremo, ali održava ga sine kao da je žena. I oprano, i zakačeno, i očisteno, i šerpa, i lonac, i balon. Prosto da si poneseš lep, jedino što nema gdje da kupiš ništa. Možda si živiš i gore. A to je sve ono održava, a radi i u preduzeću. Ali idete na Sveti Marko, ja se išlo gore na preslavu. Pa išlo se, pa slavilo se Sveti Marko gore, ima krst dole gdje je bila stara škola. Mm-hmm. Pa vi kad ste išli, kazal bi je sigurno neki, gdje je to, ne ne? Kazal. Kazali, da. Pa ima na gore još te nekoliko toj, neke slave podizane stare odavno. Koje slave? Koje, to nismo zapisali. Pa ima Sveti Ranđel, to je s one strane krst. Tu je nekada bila mandra Bugari, kad bili kako čuvali tu mandru, zvala se, tu su Sirilo Sir, tu su bili bačve stoka, mrzlo se. I ja ne znam, to je, samo znam zgradete, a to je... A tu isto krst, Sveti Ranđel. Aha, kod taj krst kod Sveti Ranđel. A gde, u kojoj to stranu, Sveti Ranđel? Pa, kod Bratići, onam preko gde je na Duške... Minića bila stara kuća, pa oni upoznali priče gore, visoko, a do, tu dole se rušiš, do reke. I tako, a vamo, gdje je stara škola, robilo Sveti Marko, tu je malo crkva, zgradica. Možda ste vidjeli, ko ima lipa, ne znam dalje osjećeno, ili? Ima lipa. Ima lipa. Čekaj, šta ste radili na Sveti Marka? Tu je. Pa da, kad je. Tu je bila neka zgradica napravljena, šušina, šupa, velika, koliko dođe skoro, to ćeš munu. I tu je slavili se toga Marka, davno stari ljudje, kad sam ja bila još djavi dete, to je sve ostali. A posle smo mi jaci tu dobivali hranu u tu šupu. A Sveti Marko krsti se del tamo, zgradica, sobica bila. I šta ste radili, ste sekli kolače, sve. Bila igranka, jel? Igranka, po troj, četvori svirači, posle kad se primiri, kad se sve to i krst nose, kolače, čudo neko krsat, takav običaj bilo. On i sad stoji,
Tamo nije krst kao krst, mislim, nego ovak kamen okrugan. I onda postaven i no, bilo kućica, pa bilo na titino, bilo lepo. Sad samo ne. A sad ovdje kao naš komšija jedan okoval ga sa sprutići. Rekla ma neka baba, bračka, kako li je, da zagradi se toga Marka. Nemoj se igraš. Ima lipe. Možda ste vidjeli. Ne ste vi išli uz naš kraj, vi ste još i onako to nije gore. Vi ste išli uz Zasavo gore. A ste i bili na brdu da vidite Gornji Dijanovci? Nismo, tamo nismo stigli. A niste stigli. A za taj krst, kamen, što kažete, jel znate, jel se pričalo ko je to podigo? Pa neki stari, ali ne znam koji su, da vi kažem imena podignuli. Potomstvo od Krstići, gdje sam se ja oženila. Mm-hmm. Ali koji je i odakle su, ne znam. Ne, nisam me interesovala. Ne znaš ko je podigao taj kamen. Ja, kako sam se rodila, to je taj crkvica bila, to je bilo sve. Ne znam. A ko rekao da se ogradi? Pa ne ono kad preiše put, ono bil put tak tesan. Dobro. Razumite me šta govorim, ja ne znam pravilno da govorim. Ako tako? Mešala sam. Ono put tak bilo, upregneš govedu i... To se kaže u lovi, krave, kakvi goveda. I toliko minu kola i ništa više. Kad posled se progleda, što kažu, da pomene mi Titu, njemu laka zemlja da bude. On je ljudi razradeo, nije on drugi, ali on je mora upravljao kako li to. Pa napraviše odredište na gore putu, na putu tako bilo lopo. Pa napraviše školu novu, vidjeli ste ju, ispod put, da. Mm-hmm. Kva ste kola bili gore? Sa džip. Evo i... A koji bi vozio, naš neki ili ne? Njen muž. Čovjek njen. Mm-hmm. E pa koliko ste bili? Ona bila, ja nisam bila, malo smo bili, sat, jedan, ne više. Kratko smo bili. Nas četvoro bilo. Četvorica ste? Mm-hmm, četvorica. Pa dobro, ipak si vidjela pustinju, nema šta da ti kažem. Ali sine, da ti kaže baba, a ti me shvati kako hoćeš i ceni me kako hoćeš. Mnogo znači čovjeka to je, pa ma gledao kroz trepavice ovako. Ja kad je, mi je otišao, kjerka mi je otišao u penziju, kao invalid. Muž mi je otišao u penziju. Pojavio se babin zub, možda ste čuli, babin zub, crni vr, gore granica za Bogu. Išće da idu. Oni, a moj muž neće biti. Kaže, ne idem ja, a ja sam se jedva otkinula od pustinju, kaže, ja sudim pa gore po pustinje. I govorim ni mojinski, a vi me, valjda razumete. Razumem. A kjerka će mi ide, kjerka mi i ona u penziju ima lijecku. E, kaže moja Mica pokojna, mamo, obukuj se ko imaš, ajde s mene. Ano, tri autobusa. S narod. Tam preduzeća šta ja znam na Babin zub, to je čujem. Babin zub, to je granica, istorijsko mesto. I ja se dignem, pa sa stjerkom. Ne sam s njim, nego u autobus, po 40 duše. Tri autobusa, kaže... Oni jedni, kako da vi kažem, psuju, jedni se smeju, jedni, kaže, pobegli gore iz planinu, a sad, kaže, trču gore da, u planinu gore, sad će gore da dovate Boga. Zebavovni. Ali ja, kad neće moj čovjek da ide, rekao, dobro, zvao se Selin, selo, Evetin kuća, radi svoj posao, ode Milinka, rekao, gore, sa društvom. A kjerka mi kaže, ajde mamo s mene. I četiri autobusa odade, pravo, jedva smo iskočili gore na brdo to geto, baš voda geto, baš Babin zub. A što se zove Babin zub, znate? Pa ne znam, sine, što je Babin zub. Kažu da je nekada baba čuvala, to sad prepričavam, to mi prepričavali babe, stari ljudi, nisam čitala ni jednu knjigu.
Ja ne sam neka pogledna pismena, ali sam 4 godine za toliko išla u školu, koliko da me zapnu lapsu za zaradi. Mlatinca, da ti kažem. Što ga zovu babin zub, ne bi znala. Kažu da je ovako bilo. To je stari ljudi pričali. Gore i malo čuvali se stoka, koze. I neka baba čuvala stoku, koze, ovce i mrzla. I kad bilo zimi, neki mraz, ali ne sećam se ja kako ja sam znala, ali sad ne znam ništa. Kaže, stera na pašu i kaže, cik, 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 krokozi, cik, krokozi, to je kozete terala. To sad Bog boguvala, a sad ćemo mi. I ono onda kaže, padne sneg, pa ono što je bilo polje, pa kao malo obučeno, smakne to sve i ostane goli kamen babin zub. Ba, ostane brdo, ali samo kamen. Nema da, da zemlja. Kamen, kamen. Kao god kad ste prošli kroz drvo, gore za gradište, iznad put, videli ste kamen. E, takav kamen još strašniji. I od ote tako je babin zub, babin zub, i hajde će vidjeti, došlo vreme. Stigla sam, čudim i ja da vidim taj babin zub. I išla sam. Ali on ima šta i da vidiš. Kad smo mi otišli, ono samo je malo planinarski dom. Češme napravene bile i malo za skijači, tamo neka zgradica gdje skije čuvao jedno drugo. Bilo vrlo prosto. Sad kažu da je napravljeno, nisam skoro išla, pa neću ni vide više, to mi je dosta, to sam vidjela. Sad napravljene i kafane, napravljene i stazeski za skijači, napravljeno sve. A ono preko brdo, tamo je granica Bugarska. Tamo, neka voda, ne znam kako je zvana. I tako, opričavi moje znanje. A pričali stari ljudi što se Dejanovci zovu Dejanovci? Kaže Dejanilo sve. Kogod posadili da je sve uspevalo, živinu koju god su voljeli da čuvaju, voleo neki da čuva, sve uspevalo, živelo, moglo da se živi i onda kršteno selo Dejanovac. Kad se naseljali tako, bi rekao neki to. Nije, ne znamo to. Eto ima jedan star dedo Milan, se zvao i rekao ovako. Dejanovci je kršteno što sve živi, Dejani, to znači živi. Posoganski sve možda živi i uspeva. Posadili vojtke, posadili jedno drugo, ono bilo pustinja. I onda Dejani kaže, sve Dejani. I onda ga krstili Dejanovci. Tako sam, te kad sam prepričano mi, te kad sam ja ispričana vas. To nama lepo da čujemo, volimo to. Aha, sve sam ispričala kako je bilo. Nisam ništa nametnula, nisam ništa izlagala. Ako je, ne znam, ne znam. Ali živjelo se i gore. Ne i malo puteri, ne i malo bilo je jako strašno, strašno. Pa posle kad dođe Tita na vladu. Pa kada još je traktori, pa bundožeri, pa kad si prosekoše putovi. No, ovakvi putovi, sine, upremiš dva ova. Ili dve kravičke. Pa vučeš kao sisa. Sad se primiri posle rata. Kada još je mašine. I sekoše putovi. Sad se, jel si skola išla pravo Dejanovci? Pravo. Dana je se sine jedno kolo držu na ramu u moje godine. Na ramu držu kolo da ne padne u rovinu, vododerine, najvelike rovine. Tako se zove i danas se zovu rovine. Pa kad se proširi selo, pa kad se napravi škola, pa kad se selo lepota. Kad se sve to sve završi, narod se iseli i sad je pa pustinja. Ali idu lovci. Lovci ima koliko god hoćeš, Banatjani, Beograđani, Smederevci. Možda ste i videli
A ti, koja reč je bila? Pa Vojdovo? Ja bila. Videli smo jednog lovca. Iz Jagodine. Da. Pa on je samo oni u nam tija dva čoveka, dole žena i muž, a gore ćerka i sin. Toliko su sad čoveka. Imalo jedan čovek stariji od mene, skoro bili smo u školu zajedno. Sad je umreo, pre nema još 40 dana, ima 20 dana. On gore živeo. On je gore živeo, on je na ovu stranu, gde je naša kuća. Gde je naša kuća, gde je onoj zidovi kad ste naišli, od dve kuće ste zamenuli, pa onda zidine i smo u toj brdo. A te igranke kad se završio rat bilo lepo? Igranke kad su bile sedenče. Pa to ima dani koji se praznuju za većine. Kao na primjer sad 1. maj, tad bilo Đurđevo, Sveti Marko. To je kalendarski, starinski slave, običaj. Pa onda posle dođe Sveti Ranđel. Pa dođe Sveti Ilija. To je igranče i to dođe susedna sela koji ne slave. Ako i slave, na primjer, Valdinac i Drnik, to je Spasodan, tamo se srine svet, sve susedna sela otidu. A kod nas je bio Sveti Marko, Sveti Ilija redko posle. Bila je Sveti Ilija, ali posle počeš idu na Lašari, kad se primiri i je tako. I kako ste se doterovali, babo, za ovaj... Za igranku, šta si se oblačila? Pa posle doterovali, ako ima mater, ima što on se podotera, ako ne dotera, on... To su čekom šija dreje, a na počem idem da vidim oro igranku. Pa jel igraš? Igram i dan danas. Jel igraš? Pa što te ne igram? Pa dobro. Igrala sam i na Vašarište tamo. Kad se primirilo pa Vašar napravili. Pa da se doterovali mečke, pa da se doterovali ovaj žirafe, pa izeterovali toj koje ne sam ni vidjela, niti bi je vidjela ikada više. Kad će mrneš nigdje, ne možda vidiš ništa u sobu, u domu. I kad je se primirilo rat, Knjaževac, Vašar, pa to je svirači, plek muzika, kako mi ga tako zovemo. To imaš da vidiš, mineš jedno. Koliko do Boškovu kuću i granka ko. Mineš kod rovnu kuću. I to ne, da suvate desetinu čovjeka, nego po 100 čovjeka možda su u krugu ko. A koja ste kola igrali? Pa odokle bi ja saznala da ti kažem. Bilo... Nekakva rumenka, nekakva polonka, nekakva trojanac, nekakva... Pa posle počeše ovoj partizansko kolo neko, šta je, ja znam kako je. To se sve drži za ruke. Sve igra, kad neko kolo ne pamtim koje veše, sve se drži ovako za ramena. A u selo je plaćali kolo, pa ne puste drugog da se ovaj... Pa kolo vođa kad prati kolo, ne puste da pre drugog, samo on. Pa u selo bilo je kod školu, staru školu, tu gdje ste vidjeli, lipa je gdje. No, sjećeno to je nema sad skrano sve. Ali krsi stoji tu. Ogradi ga postao teka i nakon šija. Neki mu rekao, Svetoga Marka dao ko veš da ne idu pseta sa oproštenje da ga primočuju. Ja rekao, vi ste mi djeca. To je, kaže, za zdravlje podignuto. I on je motke, 2, 3, 4, sa sve sa strane i oko vam. A ono bilo crkva, bilo zgradica. A imaju našu njivu jedan krst, to njihova. Pa ima... Podigla isto za zdravlje. To je na babu sin. To je Sveti Jovan. To je Sveti Jovan, kako se kaže, glavosek. Još postoji ono, taj... Sveti Jovan, tri slave Sveti Jovan. Berobin, glavosek i što slavi Baba Rusa, kome se Berobin. Ili... Ukopali te što mi je nasledila kad sam ušla, to je baba prva ide da vlada još. Koje baš neko? Piše, podiže porodica Krstić za zdravlje i ne znam šta još piše. Da, za zdravlje. A da li ti pričali, ko je podigo to? Pa podigo na tu babu gde sam ja otišla,
Ona je imala tri sina, pa taj najstariji sin podigao, bila mu žena mnogo bolesna. Pa mu rekli da podigne škrt Sveti Jovan za zdravlje. I to ne smo bili ni rođeni još te kad to je bilo. Ali i dan danas idu. Idemo ja i moj suprug tako. Pa ide, idu ljudje, nema ti odavno, bila ručak na njivu, tamo livada, pa čašavi, sve to i prteno. Znate šta je prteno? Konoplje, pod konoplje čašavi, ono je. Imam ja još tije stvari. Taki limi, to čašavi, to sve to i bašeno. Je onako, ono, deco, jeste glavni sine? Nismo, hvala, evo imamo i da se poslužimo i sve, ništa ne brinite. Ali moj, vi da vidite od kuću na kuću da budete glavni. Imamo se nego, kakav je, takav je, da vi postavimo da turiti nešto usta. Ne, hvala vam, hvala vam, kao da ste nas postavili. Kao da smo jeli. Mi smo jeli pre nego što smo došli. Pa izvršim. A što nosite na krst kad idete? Pa cveće i krvajče. Kako glebac. Ovako pećeš krv. Mi ga zovem krvajče. I staviš obično novac. A i ostaviš po neki dinar, mislim. I tako. Ništa više puštiš. 2 dinara, 5 dinara. Pa idemo to samo mi. Samo poruku. Pa ne znam, od komšije možda. Pa kad je to nekada bilo, to bilo ručak, pitaj Boga koliko čoveka će razvilo, koliko doni, da ćeš mu u dva reda. A sad to je selo prazno. Vidjeli ste da su samo dva čoveka. Dve kuće ima po dva čoveka. Ne ide niko, mi idemo samo supru moju. Evo, moj unuk. Zapali sveće, odnese vino. Vodu. Kad je Sveti Jovan, šećer, on ništa ne pita. Ja odo za Dejarovicu. Ide kod krsata. Kvoga tera? Ne tera. Pa da je to je nekakav poravična tradicija. Na dete. A on nije rođen gore. On nije rođen. Ali eto. A i kuću tu održava. Kad nalezneš ovako unutra, ne da ja pričam sad gluposti niti, jel ono. Kad nalezneš ovakvima da vidiš, seljačka kućica ima 4 krevete, ima drvena kredenčić, to kao se kaže. Imaš podeljeno pola za toga brata, pola za po 2 odelenja. Kuća je bila 4 odelenja. Ima 5 kreveta u jednu sobu, jer 5 u daljnu sobu jeste, 4, 5 kreveta ima. I on kad to je napuni slomci, kada ti ide u lovu, on uzne pa odmakne od kreveti dušek, ako ne može za svi da ima po dvojica u krevetu. Ono, tu i nazom. Ono, zemlja dole nije patos, nije ono, siljačka kuća. Koliva, ne koliva, zlatna kućica. Kad je svoja, i svoj ključ vadiš i otvaraš i ono, a unutra ima i posudje. Ima lonac, ima kofa, ima balon, ima čaša, ima šolja, ima pustinske, ali njegovo. Ja me razumete? Razumem. Ti te gori, pravo ti. I malo do sad jedan čovjek star. Ne star, 2 godine postar od mene. Sad je umreo pre nekoliko dana. On je čisto sam se delo, vam u drugi kraj. Mi ste išli onamo u najkraj, a mi smo vam. A ono se naša kuća vidio njihovu kuću, ako ste bili kod kuće. Jeste u vam bela kuća? U brdo skroz. U brdo, to je. Vidio sam. A šta ste učili u školu? Jel pamtiš? Pa 4 godine sam išla kao beda, kako smo učili. Istorija. Da pišete, da čitate. Znam da pišem i danas i latinicu i ćirilicu, mogu da ti pročitam, možda ne umem kao vi, ali umem da pročitam, a umem i da napišem, umem i da nacrtam. Da, tako sam podikom šisku pesnicu sam učila. Ta Jelica me mora da učiš, a i otac mi je rekao, bi mi otac živ, jer sam ja, kad sam prešla u 4. razred, po 4 godine smo bili u selo. U školu. I toliko ide dalje, ne, to mu je to.
Ali mi smo bile mnogo devojčice, imao sam nas, smo bile, mi smo samo tri išli u školu. Sam, dve smo žive još te, a jedna je umrela devojka. Tako. A istoriju šta ste učili? Da li pamtite? Kao pamtim, ali baš da ti kažem, ide sam za barilom. A volela sam mnogo da čitam. Pa čitala sam kako je bilo pretop sveta. Pa to? Tu knjigu znam. I sad šta čitala kaže? Dobro. To je se zvala knjiga kao veronauka. Mm-hmm. I onda, ono što je po to, kad bilo pretop sveta, posle to varili onim ulaju, koja Adam i Eva koji su bili, to je... Neću ti pričam. Pa pričajte, to me baš zanima. Stvarno. Odakle sam ja te knjige našla, dao mi ju, što je radeo čovjek u kancelariju u opštinu. Kako se zvao taj čovjek, nije predsjednik, nije ni knjigovođa, ne znam. Evo ga, drago, sudene. I on mi je te knjige daval, pa Milinka, izvolite, da pročitaš i da vratiš. Ja sam ne bila siroče, pa sam nemašna, a bila sam i poprikova. Nemam dreštice. Me razumite sa što sam tela? Nemam dreštice, pa mi baba razcepi dreju veliku poprešiva, pa ne da se pojde u školu. Pa posle, što kažu onaj plovke, pak, pak. Nekako se tu zaokruži nekako malo, ne znam ja. Mora da porastamo pa razaznamo. I za taj pretup sveta šta bi? Pa onda da je Adam i Eva da su tovarili to sve u lađe, u bureta, u... Čuvala sam ja toj knjigu, ne znam da li imao sam takav gore. Pa kad tovario sve par, aha, tovario, mislim, ovcu i u nas, za pripot, to je, govedu kad bili, kad sve išlo na vodu, po kobaju. Muško i žensko, babo. Muško i žensko, tako. I onda, kada Adam i Eva natovare čoveka, ženu, i oni pobojavi tamo, i oni rode 7 djecu. Mm-hmm. Jel mi to pričao neki? Nije. To ja imam knjigu. Ali nemaju, nemog nikada, rekla sam na srđu, pretresi gore ima takvo, ja ga zovem sanduk, što čuvali smo drejano, ne imalo kosak. Čuvali na tovari u lađu, neku lađu, Adam i Eva, mislim, sve na par, muško-žensko, muško-žensko. I kad bili su na neko brdo, kad su prestala da, onaj potop sveta, na neko brdo se zakačila, no ima i imen, ali ja sam sine zavarila, to je bilo jako davno, imam 80 godine i koliko da... Kaži mi koliko imam godin, ja ne znam koliko imam godin. 86. Ipancija, malo za Ipancija. I kad se oni ustavili na neko brdo tamo kad bili, i te čovjek što je bio tu lađu na vodu, oni se sastavili i počeli da čuvu djecu. I ta je knjiga mnogo vredela, za mene vredela mnogo. I onda, kako šta će da bude sa 7 brata, mislim 7 deca, to su se zovu braća. Kako će? Kaže će da naprave od prvi druga sina, na primjer, ili kjerku, da uzne posljednjega, da se zapečali svet. To je mi dalo čovjeku opštinu koju je radila, knjigovođa, kakav je bilo u opštinu radila. Mi smo bili siročeta. Pa čata, babo, čata. Čata sam. Djata, babo, djata. Ne, djatu. A komu je bilo ime? Arsenija Vasić. Nisi mi rekla. Arsenija Vasić. Ime mu je Arsenija Vasić, posle Dragoslav Milošević je nastupio. Pamtim, prilično. Sve knjige pamtim, koje sam ja čila škola. Ali sad već, kako mi Mica nestala,
Da nam ispričate ovo što prvi uzme poslednjeg, kako rekao ste da se zapečali svet. Da, to je. Pa, kako kad ja, Adam i Eva, kad postao... Dobro, to si pričala sad, kraj da ispričaš. Onda je donešena njihova odluka, kako je baš to bilo, ja sam izaparila, da uzme najstare dete, najmlado, i da budu sedam povasa, kaže. Sedmi povas nisu više rodnina, možda se žene. Da bi bila porodica zdrava. Da li se zapečali svet. To su jako stare knjige bile, jako. Ali nisam ih. Pa neže, ja sam dosta i čuvala, dosta da mi povrljala. Kako sam bedno živjela, kao dete. Bog mi mnogo godina pisala. Mnogo. Ne možem da bi objasnila. To nije, to... Da zamisliš ti 80 godine, johoho. Još četiri. A ko to piše, ko to određuje koliko će čovjek živjeti? To sam ne znam. Niste slušali kako to priče? To ne znam kao to je. Mala sam ja te knjige, da sam baskala glavu, ali volela sam da čitam mnogo. Ako ne sam imala ni baš to ni mater. A je bilo od one stari carevi od... Pa imala sam ja... Od Kraljević Marko, da li znaš to? Car Lazar, kad bio... Pa ima... Nešto da upamtiš možda? Ma ne pa. Neku priču. I sve sam to izabarljavala, to je jako lepa istorija, to da kažem djeca. Ali... Pa znala je to sad, ali više se ne sjeća. Više sam se izgubila, sam se više. Mislim, više sam... Te sam knjige ja najviše volela. Još negdje ima takva jedna mala knjiga koja, kažem... Konj do konja, junjena po junjaka, vojna koplja kao Crna Gora. Svi po više. Gde li je taj knjiga? Ne znam, priče, to je lepo. I mnogo sam ja te priče volela radne da čitam. Tako me povuklo bila. A te sine knjige mnogo znači. I ja sam volela kao dete, kako sam da sam bez roditelja. Mnogo sam volela da čitam stare. Stari imala, ne znam, gledatel uopšte, njegovo djakave je bile, uvek mi on, bila sam ovčar, teramo se na pašu. I on samo otvori prozor i okne, i samo vrljivak, kao novina. I ja kad otklopim, cel dan čitam, nema igle, nema kudelja, cel dan da predem, cel dan da pletem, da nema. Dabla im u knjigu tu i oni mi, ovo će da očoroveje, ovo čorovo ima da bude samo blaji u knjigu. A što me teralo da čitam, pitam se sama. Sama se pitam što me teralo da čitam novini i onaj pred. Kad drugi niko ne čita. Pa i niko, znate ne, u moj dole komšilak, niko je.